Mladenovac uživo drugi dan na Dionis Festu. Predivno je danas ovde u bašti Mladenovačke fontane. Rekao bi bašta u potpuno novom svetlu, u potpuno novom izdanju, u izdanju prilagođenom vinima, Vinski putevi Srbije i Mladenovački centar za kulturu i turizam danas organizuju ovu prelepu manifestaciju. Razgovaram sa gospodinom Brankom Miloradovićem, direktorom Mladenovačkog centra za kulturu i turizam. Evo, gospodinu Miloradoviću, okupio se veliki broj danas zaljubljenika u vino, ali vidimo tu i propratni program defile ulicama Mladenovca. Jeste, okupio se i okupit će se tek polako, ovo je tek počelo, ovo je ceo dan trajemo, defile je završen, skrenuli smo pažnju na vitezove koji će biti gore na terenima pored škole Momčilo Živojinović, vidim da su sugrađani lepo reagovali na njih, tako da sve se sad ide po planu i ono što smo zamislili sa Vinskim putevima Srbije polako se ostvaruje, prvi Dionis Fest je počeo, sada ćemo gledati šta za iduću godinu treba da popravimo, ispravimo, programski obogatimo da bi bio još bolji. Koliko biste ovaj sadržaj oplemenili na taj način što predstavljate i mladenovačke brendove? Nisu u pitanju samo vina, vidim Bibli i Mlekara Granica. Tako je, ja šta god je Centar za kulturu radio, išao po sajmovima i svud, mi smo vodili mladenovačke privrednike i mi njima dajemo jednu veliku podršku. Sasvim je logično da na festivalu vina pozovemo i naše vinare koji se profesionalno bave da izlože svoje proizvode. Tradicionalno nas prate naši najveći proizvođači hrane, Granice, Bibli. To je već, kako da vam kažem, jedna priča koja traje već duže vreme i nastavit ćemo tako. I novi ako se pojavljuju, samo ćemo ih priključivati tom karavanu. Zadovoljni odzivom? Kako da ne, meni je ovo sa svim odlično, neki nam dolaze za neko vreme, nisu svi stigli u 12, tako da vidim da ima publike, da ljudi svraćaju i ja sam potpuno zadovoljan, mislim da će ovaj festival da uspe u potpunosti. Da li je ovo nagoveštaj da ovaj prostor poprima nove konture? Da, definitivno imamo plan sa ovim prostorom, ja imam neke ideje da se ovaj prostor zatvori, da se zaključava noću, kako bi mi iz Centra za kulturu ovde mogli da instaliramo bioskopsku opremu. I onda bi to bilo statično u letnjem periodu, imali bi redovno filmove i ovde, i književne večeri, i književno-tribinske večeri, i to je sve u planu. Nadam se da ćemo od ovog leta to i realizovati. Ja sam Branislav Anđelić, vinarija je Plavinci u Grockoj, to je jedina organska vinarija na ovim prostorima i gajimo sorte koje su otporne na bolesti, tako da se uopšte ne prskaju, Panoniju za belo vino i Regent za crveno vino. Panonija je pre dve nedelje, ova iz 2017. na međunarodnom takmičenju u Bugarskoj, to su zemlje Balkana, sedam zemalja Balkana se takmičilo, od 630 etiketa dobilo srebrnu medalju. Pa da nastavite da pobeđujete. Hvala puno, hoću. Drago mi je što se dešava nešto u Mladenovcu, da je krenulo da se malo Mladenovac što se tiče vina promoviše i da se diže kultura vinarstva u Mladenovcu. Rekao bih da polako, ali sigurno postajete jedan od mladenovačkih brendova. Zašto to kažem? Pa ima i međunarodnih i državnih rezultata. Da, tako je, tu je iz Novog Sada celokupni pobednici Novosadskog sajma i kruna naše vinarije je zlato u Beču za Merlot Cabernet Presto i za Rosé Dogovor srebro.
Evo, danas smo ovde u Bašti Foaja, nadam se da se uskoro vidimo u vinariji Pantić, pa da još bliže upoznamo Mladenovčane kako vi to proizvodite. Nadam se, hvala. Poštovani gledalci, rekli smo da je predivno danas u bašti Mladenovačke fontane, danas na Dionis Festu za Mladenovac uživo. Janko Malešević i Dragan Gula Nikolić, živeli!